na sceni Kult ustanove kulture Vuk Karadžić premijerno izvedena predstava Više sreće ovaj put. Tim povodom naši gosti su Tatjana Kecman, rediteljka i glumica, dobro jutro, dobrodošli, i Boris Radmilović, glumac. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošlica i vama. Sam naslov je šaljiv, kažu i predstava je šaljiva. Da li je teško danas biti duhoviti i nasmijati publiku? Nije, s tim što ja moram da kažem da mi nismo išli s tim ciljem, da nismo se određivali, a ovo će biti komedija i onda mi moramo da budemo smešni. Mi smo htjeli samo da budemo tačni. Da li ih je teško nasmejati? Pa ja mislim da je samo poenta u tome da se oni prepoznaju. Ako prepoznaju sebe u smešnim situacijama, onda im jeste smešno. Jesu se prepoznali, pošto vi ste direktno ispred publike, pa možete da čujete njihove reakcije i da vidite? Pa, reklo bi se da jesu. I kasniji komentari posle premijere su bili uglavnom vezani za to kako su prepoznavali te apsurdne situacije u kojima se sve češće nalazimo u današnji doba. Tako da, rekao bih da jesu. Tatjana, evo, vi ste rekli da vam nije bila ideja, odnosno osnovni cilj da budete duhoviti, mada u materijalu koji je poslat novinarima piše da je Više sreće ovaj put duhovita priča, ali takođe piše i da je metaforični maraton na kućnoj spravi za trčanje jedne savremene žene. Za čim to trče danas savremene žene? Za čime mi to toliko jurimo danas? Da, pa za uspehom. Ma šta to značilo? Svakom od nas to znači nešto drugo. A kako se jednom muškarcu čini ta ženska trka? Čini mi se da što više trčimo, to sve sporije stižemo na cilj. Pa upravo se o tome radi i ja to ne bi ni želeo da delim u ovoj situaciji, pogotovo na polove. To je privid da postoji ta podela, a i mi smo uhvaćeni u sve to. To je ta neka šargarepica koja stalno klati ispred nas i izmiče sve dok ne dođemo do kraja ili radnog veka i sumiramo sve što se desilo. Kako vama kao glumcu izgleda kad igrate nešto što treba da bude ovo danas i smevanje današnjeg vremena? Da li je lakše igrati to ili je lakše igrati neku epohu gde znate to je epoha, pa možda neko iz publike baš ne zna sve čari te epohe, ili ovo kad mi treba sad u vama da prepoznamo sve? Pa znate kako, i kad se radi o epohama, ono što je preživelo od tekstova, preživelo je na osnovu duhovitog komentara na ljudsku prirodu. Znači, ovo je, ako kažemo da nismo imali cilj da predstava bude šaljiva, to ne znači da nismo imali cilj da bude duhovita, znači da ima duha. Utoliko mi, pošto radimo u kulturi, moramo da mešamo to cirkularno, kroz decenije. Neki put će biti Aristofan, jer je publika došla do tog momenta gde može alegorija da prati i na tom nivou, a neki put ćemo da ga obučemo u današnjicu. A veoma je mala razlika između nas i starih Grka, što se ljubav i mržnje izdaje. Te neke osnovne ljudske strasti su iste, ali tako? Koja je vaša uloga? Šta igrate vi? Pa, likovi nemaju imena u ovoj predstavi. Cela predstava je razvijena kroz improvizacije, u principu, koje je Tanja pripremila. Znači, imali smo materijale iz 3 romana, koji su nas ponukali da razmišljamo o svemu tome na određen način, znači žanrovski, sad da ja ne mučim publiku, to je komedija apsurda, i mi smo razvijali te scene u periodu od 3 meseca dok nismo bili zadovoljni tim rezultatom. Znači, igram muške likove u predstavi. Evo da pitamo Tanju, pošto je ona i adaptirala i režirala komad i igra u njemu, 3 romana kao predložak. Koja 3 romana? Znate kako, prva ideja da napravim tako nešto
je potekla od Julian Barnes, Istorija 9,5 poglavlja. S tim što sad kad pogledamo ovo kako je ispalo, nikakve veze nema, da. Ali nije bitno. Negde je osnovna neko osjećanje se krenulo vrteti, razumijem. Konkretno u predstavi scena Borisa Dvijana Vadi srce. Tu scenu sam raspisala između dve žene. To je zapravo monolog, jedna žena ga govori, ja sam ga raspisala i stavili smo, odnosno danas u Parkić, u jedno od naselja beogradskih. I za sami kraj Marquez, njegovo pismo koje je napisao pred smrt. Koja je osnovna poruka predstave? Ko će vas dvoje što jedno? Pa moja želja bi trebala da bude poruka da se nekako podsjetimo na lepotu i jednostavnosti, da prestanemo da trošimo život nego da ga živimo. Kad je publika može ponovo vidjeti, kad je na repertoaru u Ustanovi kulture Vuk? 29. Još uvijek nisu sve karte rasprodate, u principu jesu, ali ostalo još malo mesta, te eto. To je naredni petak, je li tako? Jeste. U sati koliko? 20. Vi ste tamo kada da se spremite? Smo tu u 1-2 sata, ranije minimum. Onda nam je posao sličan. S tim što ste vi u 6 uveče, a mi u 5 uveče. Hvala vam mnogo, pratit ćemo dalje šta se dešava. Mnogo sreće sa ovom predstavom. Hvala. Hvala.